Dobro jutro. E pa vreme je da se snimi zimska idila. Ovaj put neću daleko ići, samo jedno bedašce, u stvari kod Mikačinog Vajata. Da slikamo malo panoramu varoši Kosjerića. Ujedno i snimamo sa dva Xiaomi akcijnom kamerom. Evo ga hrast, gdje se procenjuje da ima 300 godina. Bilo bi lepo kad bi znao da, stvari kad bi mogao da nam kaže šta se dešavalo sve te godine ovdje. Ovo je stvarno zaista jedan prelep hrast, simbol nekog vremena. Da vidimo sad, idemo malo asfaltom, ali opet privedama i stićemo do cilja. Evo odavde možda se vidi varoš. I bližimo se ovako Mikačinom Vajatu. O, evo ga, i stigao je Veli pas. Gdje si ti bio, a? Evo ga. Prvo ću koristiti zoom objektiv od 50, u rasponu 50-230 mm. Pa ću onda dalje eksperimentisati. Sad ću ovdje da nađem prostočić i da fotkam nešto, mada nešto nisam baš ni zadovoljan.
Tipična zimska idila u šumici. Tipična baš. Kad smo kod tipične zimske idile, i ja sam se tipično smrznuo. Mislim da je se moj Fuji zalepio za moje ruke. Duva neki hladan vetar na momente. Ali dobro, normalno. Znam se da će od ovog snimaka nešto ispasti. Ali dobro. Čisto onako, ovo je bila kratka priča. Da otpočnemo sezonu sa novom kamerom, sa nekim novim objektivima. Tek će da bude video priča. Konačno može se radi kako treba i dolikuje. Što bi rekao narod, da se više ne peljberi. Da vam kažem nešto, bilo je malo nezgodno izaći. Bio sam prehlađen nešto ovih dana, pa joj da izađem, da ne. Pa nam se rekao, ba daj bre, izlazim napolje. I zaista bi propustio ovako divnu idilu. Sunce polako se probija. Čak se i on udubio u idilu. Desi! Desi! I po zrčinu. Ja kao sad, znaš. On je fazan, odmani me se, nisam ti ja za te društvene mreže. Polira se.